Među odraslim osobama od 20 do 69 godina koje prijavljuju izlaganje intenzivnom nivou buke na poslu preko 5 godina, oko 18% ima gubitak sluha u oba uha. Među odraslim osobama koje ne prijavljuju izlaganje buci na radu, 5,5% ima gubitak sluha u oba uha. Poštovani gledaoci, ovo je emisija Moć sluha. U današnjoj emisiji govorimo o tome da je gubitak sluha najčešći na oba uha. Prema preporukama profesionalnih akustičara, idealno rješenje je da nosite aparat na oba uha radi postizanja prostornog slušanja. No, pre nego što vam predstavim svoje današnje goste, molim vas da zajedno pogledamo anketu. Da li je važno da čujemo jednako dobro na oba uha? Važno je svakako, pogotovo u saobraćaju. Baš je važno. Pa možda da bismo jasnije registrovali neke zvuke iz okoline, kad se krećemo ili na koncertima ili ne znam. Vid i uši, to je najosnovnije. Bolje i bez ruke ili bez noge nego bez vida ili bez, razumeš? Najverovatnije da je bitno, sad ja ne bi mogao da ti to, ne bi znao kad je jače, ali mislim da je normalno bolje. Ako vam neko dolazi s leve strane ili s desne strane. Pa ja mislim da je to jedan od lične bezbednosti, jedan od uslova lične bezbednosti. Nakon ankete vraćamo se u studio. Imamo 3 gosta. Sa nama je gospodin Rastko Savić, ekspert u industriji slušnih aparata i menadžer prodaje kompanije za Srbiju Neurot slušni aparati. Zatim doktorka Snežana Babac. Da ja ne bih pogrešila, molim vas, vi ste subspecijalista? Audiolog, specijalista otorinolaringolog. I naš sledeći gost je gospođa Mirjana Jovanović, koja je korisnik slušnih aparata. Gospodine Saviću, ja sam vas već predstavila. Molim vas da nam kažete šta se dešava kad korisnik ima 2 slušna aparata u odnosu na 1 slušni aparat. Koje su razlike? Pa u principu razlika je ogromna. Zapravo uvek se pravi ona klasična komparacija između vida i sluha. Kao što se nekada koristio monokl, to je naravno odavno izbačeno, tako da sada svi koriste naočare. Zato je jako, jako važno koristiti 2 slušna aparata i zbog tehnologije koja se nalazi u savremenim slušnim aparatima. Mi govorimo i o prostornom slušanju, je li tako? Tako je, upravo to je jedan od razloga zašto je jako važno nositi 2 slušna aparata. Konkretno vi nešto možete primetiti, to jest čuti da zvuk je negde prisutan, ali bez 2 slušna aparata vi ne možete detektovati odakle taj zvuk dolazi. I to je takođe važno i za orijentisanje u prostoru. Upravo tako. Recite mi, molim vas, na koji način možemo da pomognemo ljudima da koriste ta 2 aparata? Dakle, kako ih posavetovati kad dođu u Neurot kompaniju? Pa znate kako, nakon kompletnog testiranja sluha vidi se koliko su njihova oštećenja. Nakon toga oni dobijaju slušne aparate potpuno besplatno na 2 nedelje da ih testiraju. Zašto je to bitno? U našim slušnim kabinama koje su kompletno zvučno izolovane, vi ne možete steći taj utisak kao recimo kod kuće, kao komunikaciji sa svojim prijateljima, komšijama, bioskop, pozorište. Zbog toga je jako, jako važno da se slušni aparati ponesu kući i probaju. I kakve su vaše povratne informacije? Za sada svi naši klijenti su veoma zadovoljni i mogu reći da je razlika između ljudi koji nose binauralne i koji nose 1 zapravo ogromna. Iskustva ljudi koji nose 2 aparata su mnogo bolje. Evo, sa nama je zato tu i doktorka da bi nam objasnila šta je to binauralni sluh. To bi onako prosto mogli da kažemo, uvijek je bolje slušati sa 2 uva nego sa 1 uvom. I u stvari postoje faktori koji objašnjavaju prednost binauralnog sluha. Tu prvo treba da spomenemo binauralno sumiranje, zatim efekte lokalizacije i efekat senke glave. Zapravo, ako se simultano zvuk prezentuje na oba uva, mi dobijemo pojačanje od 3 decibela, bilo za čiste tonove, bilo za govorni signal. I sada nama se to, recimo, pojačanje od 3 decibela može činiti na izgled beznačajnim, jer recimo ovaj intenzitet glasnog govora što ja pričam je negde između 50 i 60 decibela. Ali istraživanja su pokazala da naime to pojačanje od 3 decibela itekako ima efekat, naročito
pojačava razumevanje jednosložnih reči za čak 18%, a rečenica čak za 30%. Što priznaćete... Zapravo na taj način i vašim pacijentima to objasnite. Taj binauralni sluh. Zašto je važno? A onda imamo taj efekt lokalizacije zvuka u horizontalnoj ravni. Naime, naš mozak i naš slušni put može da locira sa koje strane zvuk dolazi na osnovu dve komponente. Prva je interauralna vremenska razlika. Ako mi imamo dobra dva uva i recimo zvuk mi dolazi sa leve strane, on će u levo uvo doći za 0,6... Oprostite, dakle sada govorimo o tome kako centri u mozgu binauralni sluh. Znači mi sada pričamo o binauralnom sluhu. Ako imamo dva funkcionalna uva, to govorimo o prednostima korišćenja dva uva u odnosu na jedno uvo. Dakle, ako imam dva čujuća uva i zvuk mi dolazi sa leve strane, ja ću odrediti odakle zvuk dolazi na osnovu vremenske razlike. Zvuk će za 0,6 milisekundi doći prvo u levo uvo, pa onda u desno. To je jedan faktor i on je značajniji za niske frekvencije. Niske frekvencije to je recimo buka. A razlika u intenzitetu zvuka, znači ako je zvuk opet dolazi sa leve strane, ja ću locirati da je on glasniji na levom uvu nego na desnom uvu. I to ima veliki značaj za visoke frekvencije. Sada, kod oštećenja sluha, naročito kod starih ljudi, prvo dolazi do oštećenja visokih frekvencija. A visoke frekvencije su upravo one frekvencije koje su od značaja za razumevanje govora. One i nose 60% razumljivosti govora. Evo sad ćemo da čujemo i od gospođe Mirjane Jovanović kakva su vaša iskustva, kada ste vi otišli kod lekara, da li ste nosili odmah? U doktorkinom izlaganju ja sam prepoznala sebe i moj slučaj. Prvo ja sam kažite nam. Ja sam prvo sama otkrila da slabije čujem, jer jedanput sam shvatila da kad sam u gužvi ne čujem šta mi ljudi govore. Sve kao nešto molim. I drugarica mi kaže, pa idi brate, proveri sluh. Čujem reklamu Neuratovu, besplatan test sluha, odem u Neurot i na tom, tu mi se konstatuje obostrano, ali ne mnogo oštećen sluh. I ja se prvo odlučim za jedan slušni aparat, pa ću da probam da vidim, možda će sve biti adekvatno. Međutim, asistentkinja kaže, ne, uzmite dva. Ja sam smatrala da je baš prevelika mi investicija, sad jedan put da investiram, jer nemam mnogo oštećen sluh. Dobro, i kad ste koristili taj jedan, kakva su vaše iskustva? Razlika je ogromna. Jer asistentkinja mi je rekla, koristite malo jedan, jednu nedelju dana, pa uzmite onda oba, pa ćete jasno da vidite šta vam je valja činiti. Ogromna je razlika, jer ja kad imam dva slušna aparata, ja precizno čujem odakle mi dolazi zvuk, a kad imam jedan, upravo ovo što je doktorka govorila, ja sve okrećem glavu na tu stranu gde mi je taj jedan slušni aparat. Tako da je kvalitet zvuka odličan kad imam dva slušna aparata. I kvalitet vašeg života. Naravno, sve to povezano, lančano. Mislim, ja sam se tako navikla na ta dva slušna aparata, na dva, a ne na jedan. Naravno, prešla sam na tu varijantu da jedan za mene uopšte nije opcija. Gospodine Saviću, da li vi imate neku preporuku za kraj? Pa shodno temi o kojoj smo danas razgovarali, rekao bih da je jako važno da ljudi koji primete da imaju oštećenje sluha ili njihovi bližnji primete, se odmah jave stručnjaku i obave testiranje sluha. Hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledaoci. Ovo je bilo sve za izdanje emisije Moć sluha. Moćna ponuda za super moć sluha. Do 25.000 dinara popusta na slušne aparate visoke klase. Otkrite svoju moć sluha uz slušne aparate iz Neurota. Pozovite 0800 210 100. I za sam kraj emisije, od srca vam se zahvaljujemo što ste bili uz nas. Pozivamo vas i sledeće sedmice u istom terminu na istom mestu. Tada ćete čuti nešto više o audiometriji i o tome kako izgleda proces testiranja sluha u jednom savremeno opremljenom slušnom centru.